Poštovani gledalci televizije 5, dobroveč. Gledate još jedno izdanje emisije Kontakt. Večeras u našem studiju Velimir Ilić, ministar u vladi za vanredne situacije. Gospodine Iliću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Kad kažemo vanredne situacije, od formiranja vlade pre dve godine krenuli su problemi najviše sa poplavom. Pa jeste, mi nismo još ni primili maltene dužnost, nismo konstituisali kabinete, vlada se tek konstituisala, bile su odmah poplave. Tako da jednostavno još nismo ni zaživeli kao vlada, već je nastao veliki problem i šteta 1,7 milijarda evra iz momenta. Trebalo je to sve uraditi, popraviti, utegnuti puteve, zaustaviti mnoga klizišta, ispumpati vodu iz kopova, iz pojedinih gradova kad su bile čitavo jezero, sjetimo se samo kakav je bio Obrenovac, izgraditi kuće koje su pale, popraviti škole, dalekovode i sve to dovesti u red, vratiti struju, trafostanice popraviti. I onda, naravno, sjećate se, posle toga dolaze i Tekije, i Grabovica, Istočna Srbija i tu nastaju veliki problemi, možda i najveći posle Obrenovca. Tako da jednostavno, odjednom se pojavljuje hiljade klizišta, samo u opštini Bajina Bašta, veliki klizišta prijavljenih 200, u Beogradu, na Umci, 62 kuće odjednom su pale, ispucale, samo na jednom mestu, u Trgovištu, čitavo naselje je otišlo, jednostavno morali smo kompletno da ga iselimo. I niz drugih problema, međutim, ja sam radio ta klizišta, ispitivao, jurio, radio bušotine te da vidimo na kojoj dubini je klizna ravan i tako dalje. Međutim, naš narod nije ni razumeo sad te sve probleme odjednom. Oni gradovi koji nisu bili pogođeni nisu razumeli one koji su pogođeni. Onda nastaje grad, gradonosni oblaci. Samo je u jednom danu u opštini Kosjerić uništeno je 400.000 trepova u jednom selu. Da smo morali to da domestimo, pokrijemo ljudima kuće i tako dalje. Tako da je bilo posla do guše i svi pitaju kao, kad su te poplave, kad su ti problemi, kao ministre, gde ste, ono, mi smo tamo gde nema struje, gde ne radi trafostanica, gde ne rade mobilni telefoni, ne rade bazne stanice i tako dalje. Naravno, vidljivi su bili oni koji su bili samo u Obrenovcu, tu je bila skoncentrisana kompletna medijska ta grupacija koja je to pratila. Međutim, treba da otići na Miroš planinu, otići na Jelicu, otići u Bajinu Baštu, otići u Lučane, otići u Paraćin, otići na hiljade mesta gde je bilo problema, hiljade sela gde je bilo velikih problema i tako dalje. Prema tome, svi su pratili ono kad se spašava. Druga je služba pri MUP-u koja radi te evakuaciju, spašavanje čamcima i tako dalje, ali ova grupa je nevidljiva koja ode pravi bušotine, ispituje klizište, ispituje reku kde se izlila, zašto, koliko su oštećeni nasipi i tako dalje, mostovi. To smo radili, ti inženjerski poslovi. Imalo je mnogo posla i masu projekata smo završili i dobili građevinske dozvole. Ali izveli smo radova onoliko koliko smo imali para i koliko je došlo donacija. Ne možete vi sad raspisati tender za izvođenje ako nemate obezbeđena sredstva. Ja bih bio srećan da mi imamo odjednom sve to da krenemo, ali nismo mogli. Onda dolaze druge poplave, treće poplave, ono pre Lučane je 5 puta poplavljeno bilo i to je bilo katastrofa. Dobro, kad kažemo Lučane je poplavilo 5 puta, ima li tu rešenja? Nisam Lučane, Požegu, City Radičarski, te male reke. Ta rešenja su dosta skupa, znate. Evo samo projekat koji smo radili za Lučane, da obezbedite bujične vode koje pune reku Bjelicu i koje naprave probleme, treba 260 miliona. Pa se, samo da se Skrapeš umiri i mirno ulije u Moravicu i naprave Moravu, zapadnu, košta 360 miliona. Samo da regulišete Dičinu i Čemernicu koji su pravile Čačak, 1,250 milijuna projekat košta. Pa se, mi nemamo te pare. To su ogromna sredstva. Te bujične vode zaustaviti u malim rekama,
Kolubaru, sad se radi projekat kompletno u celom toku regulisati, to su milijarde. Prema tome, da se samo poprave nasipi u celoj Srbiji koji su oštećeni, treba je 2 milijarde evra. Samo nasipi da se uvedu u red i poprave, a ukupno se reše sve reke u Srbiji, sva jezera, reke, bujične reke, prvog reda, drugog reda i tako dalje, treba oko 11 milijardi evra. Prema tome, mi ne te pare nemamo. To nema i jedna jaka država u Evropi, a kamoli jedna mala Srbija, tolike pare odjednom. Da se zadužimo toliko, šta je mnogo. Šta misliš, šta je uzak? Ali radimo ono prioritetno. Ono znači što su prioriteti, mi radimo. Znači šta je najbitnije bilo? Staviti sve puteve u funkciju. Obezbediti kuće gde je klizalo, napraviti tamo gde su porušene, da ljudi imaju gde da žive. Zaustaviti klizišta tamo gde je najneophodnije i napravili smo te prioritete i polako počeli da radimo. Popraviti sve škole, dovesti u red, zdravstvene stanice, bolnice, domove zdravlja i tako dalje. Znači, mostove koji su popadali izgraditi da bi mogli ljudi da komuniciraju, prelaze preko reke i tako dalje. To je bio ogroman posao, nevidljiv posao, težak posao. Sve je moralo da se organizuje oranične površine. Evo, ja gledam sad, kod vas ovde je Lužnica, na primjer, napravila je tolike štete, iznala ljudima pesak, šljunak u oranični deo i oni sad ne mogu više da obrađuju. Sad to mora se pokupi, da se izbaci iz njive, da se njiva niveliše, su napravljeni razni risevi od vode po njivi, mora to sve buldožerom, skipom da se dovede u red, da bi se vratilo poljoprivrednom zemljištu i tako dalje. Znači, milion stvari ima, milion problema i to je sve trebalo rešiti, ali svi traže, a naravno para nema, nema toliko odjednom. Te štete koje se naprave, to je jedan autoput, na primjer, kompletno od Užica do Beograda. Toliko je šteta bila odjednom. Znači, s tim parama smo mogli napraviti autoput od Užica do Beograda. Prema tome, to je taj red veličine. Pa se znate koliko je to. Prema tome, ja sam zadovoljan koliko smo uradili u tom vremenu. Naravno, vlada je imala jednostavno tu nameru da ono neophodno učini. Premijer insistirao da ono što je najviše ugroženo da se prvo uradi, da se popravi, da se dovede u red i tako dalje. Tako da jednostavno se vrate vitalne funkcije u državu, da se sve ono što pravi probleme vrati. Bilo je teško vratiti privredu. Mnogi privredni objekti su potopljeni, hladnjače, fabrike, proizvodnja i tako dalje. Prema tome, čovjek koji neće to da shvati, on stalno kritikuje, napada šta su uradili. Pa slušajte, sa ovoliko para uradili smo mnogo, a nismo se toliko zadužili u tom segmentu, neka, ne znam, velika zaduženja i tako dalje. Prema tome, zle namere ljudi koji imaju, oni samo napadaju. Lako je danas biti opozicija i kritikovati. Svi kritikuju, na primjer, što ima toliko nezaposlenika. Niko ne kaže šta bi oni uradili da sutra dođu. Mi smo svaki dan smanjivali broj nezaposlenih. Svaki dan povećavali zaposlenost. Nije to mnogo. U nekim sredinama jeste, u nekim manje. Svaki dan učinili puno za selo. Svaki dan je bio bolji od prethodnog. Znači, pomalo smo išli napred. Nismo mogli mnogo. I to je nemoguće. Onaj ko kaže da može sve da reši odjednom, on ne zna ništa i priča praznu priču, mislim. A ne kaže odakle pare i kako i na koji način to da se reši. Prema tome, izaći danas, kao što izađu Dveri, kao što izađu, evo sad, radikali, ispričaju priču. Mi kad dođemo, sve će biti u redu. Mi ćemo uvesti, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, a kad dođu sutra, ne znaju gde se nalaze. I nikad i neće doći na vlast zato što tako ponašaju. I to je ta priča. Ne možete ispljuvati Evropsku uniju, ne možete napasti, ne znam ovo, ne znam ono. Evo, ja vidim sad neki prave demonstracije, neće Srbija u NATO. Tamo nas još niko nije ni zvao.
To je bilo kao vi kažete, nećemo kod Pere na svadbu, bit će loša svadba, on vam nije ni poslao pozivnicu, nije vas ni zvao na svadbu. Da. I vi sad na sva usta objašnjavate kako nećete da idete, zato što će biti loša svadba ili neki problem. Znači, nas niko nije ni zvao, mi nemamo veze. Nita se ko pitao, ko ćete li na to, nita se tražio, nita se zvao. A mi sami kažemo, kad ljudi ne znaju šta će da kažu u kampanji, oni kažu, mi nećemo na to. To je pa se od seljaka danas, kad smo bili tamo Lunovo selo, ovo sve, ceo taj oblik, ovaj, Lužničke doline, njih interesuje njihov problem, ko će da im to popravi, tako, ko će da im napravi bedeme, ko će da iznese onaj silni mulj, ono drveće iz reke, kako i na koji način da vrate obradive površine u funkciju, kako da poprave puteve, kako da regulišu osnovne probleme koje znacali, ispao im vodovod pa će zimu to da zamrzne i tako dalje, kako to sve da se vrati u normalu. E sad, vi njemu kažete nećemo NATO. On kaže, bre, kakvi NATO, koji se mene to interesuje i tako dalje. Ili, ja slušam ovih dana neke partije koje izlaze, pričaju gde greši Obama, gde Putin, gde Merkelova pravi greške i tako dalje. Što nas to interesuje? Mi treba brinemo o našoj državi. Kako budemo jači, kako da organizujemo selo, kako povećamo proizvodnju, kako seoskom domaćinu da nešto subvencionišemo, mu pomognemo da bude jači, da bude stabilniji, da zaposli svoju decu, da zaposli svoju porodicu, da zarađuje na tim poslovima i tako dalje. A mi bavimo se velikom svjetskom politikom, odnos između Putina, Obame, ko gde greši, kako i tako dalje. Mislim, to su gluposti. Ja vidim ti mladi ljudi, evo se neki dan gledam jednog iz Dveri, ima 31 godinu i on daje koncept kako bi on vodio državu. Čoveče, ti nikad nećeš voditi državu. Čim se ti baviš? Kažiš šta možda učiniš za mlade ljude. Izađi sa konkretnim programom. Evo Užičani idu na izbore. Šta njih interesuje? Šta će sutra se dogodi u Užicu posle izbora? Kad pobedi neko, šta će prvo da uredi? Šta će drugo, šta će treće? Da li ćemo živjeti bolje ili nećemo? Evo ga, gledam kandidati za premijere, izašle su liste. Htjeli mi to priznamo ili ne? Nema ozbiljnije kandidata od Vučića. Nema ko drugi. Ja gledam Pajtić. Ništa ne nudi. Samo kritikuje sve ove. Šešelj kritikuje, ništa ne valja. On kad dođe, sve će valjati. Neće u Evropsku uniju. Hoće s onima, ko hoće da se odrekne Evropsku uniju, pa kako se odreknemo, kad mi toliko radimo s Nemcima, pa vidite, mi ne možemo sad zemljama blokiramo ponovo, imali smo tu blokadu jednom. Izađu Dveri, oni će sve promeniti, sve će smeniti, sve će postaviti. Pa ljudi, oni ne shvataju da se bore za cenzus, njima treba neka silna ekipa da bude uz njih da bi to napravili. Neozbiljne liste, neozbiljni ljudi, neozbiljni programi, projekti, ko će da im pomogne, koje banke, na koji način, ko će da dođu investitori, gde da dođu, u što da investiramo, kako da vode makroekonomsku politiku. Danas je problem svakog građana u Srbiji, pa i u Užicu, i u Čačku, i u Kraljevu, i u Kragujevcu, u Kosjeriću, u Bajinoj Bašti, posao, u Priboju, u Prijepolju. Ljudi samo traže posao, to ih najviše interesuje. Kako što više odvući ljude na selo da tamo zarađuju, da proizvode malinu, da proizvode šljivu, da proizvode jabuku, da dobiju sisteme za zalivanje kap po kap, da dobiju mašine, da bi se vratili na selo i tako dalje. Kako zadržati omladinu u selu, da ne pravimo od seoskog domaćina i njegove dece gradsku sirotinju? Onako nema asfalt u selu. Evo, ja sam danas obišao neke krajeve Užica. Ljudi koji nemaju asfalt, nemaju svrhu, dođe žena i objasni, evo ja tu živim, tu je blato kad padne kiša, ja ne mogu da ostane, moja deca neće da dođu tu da gaze blato. Znači moraju napraviti asfaltni put. Cilj, niko nije izašao, kaže, kad pobedimo, sem nas, imat ćemo asfalt do svake kuće. To da postavimo kao cilj u Užicu. Da kažemo asfalt do svake kuće. Asfalt u svakom selu, zdrava pijaća voda u svakoj kući, kanalizacija u svakom naselju, u svakom većem mestu u selu, evo u Sevojnu ljudi traže sportsku halu,
da omladina ostane tu, da ne ide negde, traže da im se popravi bazen, traže ovo, imaju svoje probleme. Da izajte konkretno da im objasnite. Dobro, ali mi sada imamo jednu halu u Krčagovu koja je možda logičnije bilo da je u to vreme napravljena u Sevojnu. Pa jeste, ali neko je nekad morao da misli da ne pravi političke, vi vidite sad kakva je situacija, ljudi naprave da bi dobili izbore nešto što je atraktivno. Ja se sjećam svojevremeno Jagodina napravi zoološki vrt. I to postane hit u Srbiji, zoološki vrt, dobijamo izbore, imamo zoološki vrt. A sad kad kažemo, na primjer, da životinje dnevno pojedu dve krave, svaki dan, pošto mora da jedu meso, znači meso od krave je najbolje meso za lavove, tigrove, vukove, kojote i tako dalje. I kad pojedu dve krave svaki dan, kad saberemo pa kažemo 700 krava godišnje, gde ćemo nađemo 700 krava? Ko će da plati? To je 1.000.000 evra skoro. Odakle? Koliko to košta? Lepo je to sve pričati i mi napravimo olimpijski bazen. Ali to siše budžet, crpi ga svaki dobro, dan. Dobro, mi imamo taj problem. Pa jeste, to pravi gubitak. Ali vi kad ulazite, napravimo solidan bazen, manji, da se narod pliva, kupa, 20-10, 30-10, nije bitno. Napravimo manji bazen, manje vode grejemo 4 puta, manje energije trošimo, a isti broj kupača zadovoljimo. Olimpijski bazen dođe vam dnevno 20 ljudi da se kupa u zimu. Kako da izdržimo? Ko će tu razliku da plati? Znači, treba ulagati u ono što donosi pare. A to je ako seljaku date, on proizvede, on već na jesen proda i zaradi pare, ide u trgovinu, kupuje, pazari za svoju decu, za svoju ženu, za svoju porodicu, potroši u tom gradu, raste kupovna moć i automatski u celoj opštini bolje. Tako? Ali ako vi uložite i ulažete samo ono što siše pare iz budžeta i crpi budžet svaki dan, jedan dan ćete bankrotirati. Ne možete da ulažete u ono što odnosi pare, nego ono što vraća. Mi smo u krizi godinama, ta kriza traje još uvek, ali je svaki dan pomalo bolje i zato ne možemo da investiramo u nešto što pravi gubitak. Svaka investicija mora da bude isplativa, ako mislimo sebi dobro i građanima Srbije dobro. Ako mislimo da uništimo neki grad, onda samo treba da mu okačimo vrat niz ustanova koje će da mu isisaju sve iz budžeta i onda će grad da bankrotira. Pa se mora da budemo korektni. Više je odbornika uvijek iz grada nego iz sela. A najveće potrebe su na selu. Ljudima treba put, treba trafostanica, treba zdrava pijaća voda, treba im subvencija da bi mogli da poseju. Seljaku malo treba da se pokrene. E sad, ako mu to malo ne damo, on dolazi u grad da bude gradska sirotinja. Čim uđe u grad, on košta grad odmah 100.000 evra. Traži parking za kola, traži posao za sebe, za ženu, traži obdanište, traži školu, traži proširenje struje, vodovoda, kanalizacije i tako dalje. Bolje onda da mu damo u selu, kad bi svakom selu samo po jednu porodicu zadržali tih 100.000 evra uložili u razvoj sela, gde bi nam bio kraj? Svake godine svako selo dobije 100.000 evra. To bi bilo super. Svako selo bi kretalo polako uspon. Ali seljaka interesuje protiv gradne zaštite. Ja sam to upravo i htio da vas pitam. Prošle godine smo imali ogromnih problema. Evo, april je mjesec, ljudi već komentarišu i strepe, maline su obrađene, žica zategnuta. Međutim, mi smo imali u nekom prethodnom periodu problema oko zakonske regulative. Znači, bilo je tu nesuglasica da li grad može da obezbedi sredstva iz budžeta, da li je to konačno rešeno i da li je rešen problem, kao što je bio u Topoli, ako naiđu avioni, prelet preko naše teritorije, da ne mogu da se ispaljuju rakete, da li ti avioni u tom nekom trenutku, ja razumijem da država prodaje koridore, prodaje prelet, da zarađuje od toga pare, ali da se zna se taj dan da se avioni sklone, preusmjere preko neke druge države, da bi naše ljudi koji ispaljuju rakete mogli da dejstvuju.
Kontrola leta vodi o tome računa i ona daje odobrenje za pucanje. Ali mi imamo slab sistem, to je godinama dotrajao, ljudi trče na brdo da opale neku raketu i tako dalje. Ispucaju puno raketa, a mali su efekti, mali slabi pogoci. Teško je na brdu kad dolazite u noć, na primjer grmi seva sa svih strana, spojilo se nebo i zemlja i vi sada pogodite oblak da nađete koordinate i tako. Čekate da ispalite da bi oni dole koji sede rekli pucali su pa šta bude, pa uspelo, nije uspelo, ubio nas grad, nije i tako dalje. Ali zato se mi borimo, sad uvedemo te automatske raketne stanice koje će biti sa elektronskim navođenjem. Znači da se raketa elektronski navodi iz centra. Centar u Užicu je i za Čačak, i za Ivanjicu, i za Lučane, i za čitavo područje, naravno i Kosjerić i sve. I mi smo sad napravili, pripremili 12 kompleta stanica tih, to su i skupe stanice, i par tih stanica ćemo montirati u Užicu. Ja sam obećao gore Jelova gora, da štitimo malinjake, zato je... Koliki je... Radijus kretanja je 180 stepeni i može iz svih pozicija. Znači, ona može štiti iza leđa, može spreda, može bočno, kompletno. Znači, radijus kretanja... I u krug koliko kilometara? Pa u krug, obično jedna stanica ide da štiti negde oko 6, znači 12 kilometara. 6 s jedne strane, 6 s druge strane, 12 kilometara. Bočno, znači, to je dosta velika kvadratura i mi se trudimo da lociramo te prve tamo gde su najveći predači maline, voća, kasnije ćemo dopuniti sa čitavim sistemom, međutim, nemamo novca za ceo sistem odjednom, ali ćemo zato montirati u Čačku, Užicu, da pokrijemo Užice, ovaj centar kompletno. I ovi ljudi koji rade na radarskom centru Užicu, oni će davati nalog kad koja stanica dejstvuje i davat će koordinate. Znači, daljinskim rukovanjem vi ćete štititi, nećete morati idati na brdo, imat ćete video nadzor u svakoj stanici i tačno u svakom momentu znate koliko ima raketa, koliko je ispaljeno, koliko je ostalo i tako dalje. Pratit ćete u sekundu tačno kad ste ispalili raketu, sve će biti registrovano i sve je unutra pod video nadzorom i kontrolom. Prema tome, to je odličan sistem, to su naši stručnjaci sami isprojektovali i meni je drago da ti inženjeri koji rade kod mene u ministarstvu su uspjeli da to naprave zajedno sa Trajalom. Trajal će da bude izvođač, a mi smo radili tu dokumentaciju. Trajal je ranije proizvodio rakete? Ne rakete, ovo su protiv raketne stanice, protiv gradne sa navođenjem. Druga stvar, mi smo projektovali taj protivgradni top i ovih dana ga završamo, privodimo ga kraju. On će moći da jednostavno dejstvuje umjesto onih mreža. U sred voćnjaka ga stavite i on štiti negde oko 80 hektara, jedan top sam. I on će moći isto da dejstvuje i on može da dejstvuje i kad ima prelet avione. Jer on ne ugrožava avione. I jednostavno, ima tih novina, to su naši izumi, mi smo otišli i videli napolju u Belgiji kako to rade. Uzeli tu jednu i zanalizirali i videli da možemo sami da napravimo. I 5 puta jeftinije nego oni što prodaju. Prema tome, radi se puno. Evo sad radimo i pripremu sistema za daljinsko gašenje požara. Da vi gađate, na primjer, raketom tamo gde požar u šumi, ne morate da idete sa vatrogasnim kolima, budoženo da pravite šumski put i tako dalje, već odmah dejstvujete dok ne dođe avioni i tako dalje. Znači, ima niz stvari koje su napredovale tehnologije u svetu i moramo ih primjenjivati. Zamislite, u Americi gasi požar na 100. spratu, na primjer. Neće onda vuče creva do 100. sprata, nego ima način kako se to gasi, na koji način i efekti da budu veliki. Prema tome, mi imamo danas mnogo problema. Na primjer, hladnjača bi dobila dozvolu za rad. Mora da obezbedite, ne znam, sad da ide voda 2 cola da bi dobili upotrebnu dozvolu za protivpožarnu zaštitu. A odesite vi da nađete vodu na nekoj planini tog kapaciteta da možete da dobijete upotrebnu dozvolu za hladnjaču. A šta će vam sad u hladnjači da gasite kad je hladnjača na minus 20, na primjer. Ali zakon je zakon, on traži protivpožarnu zaštitu. Zakone donose
ljudi, donose poslanice. Pa zal treba 2 godine da prođe? Malo pre ste pričali o brizi o malom, običnom čoveku. Ali evo, trebalo je 2 godine, čini mi se, da se promeni zakon o protivgradnoj zaštiti. Pa znate kako... Čemu je tu problem? Znate, evo, ja ću vam reći u čemu je problem. Malo inženjera u vladi, malo inženjera u parlamentu, koji znaju inženjerski da razmišljaju, inženjerske poslove da rešavaju. Jako je malo. Mnogo je drugih struka, ali inženjera malo. Ja sam u ovoj vladi jedini diplomirani inženjer koji se bavio strukom i u prošloj vladi. I mene možda neki ne razumeju. Nije to bitno sad da se ja nađem i da vozim čamac. Sad ću ja kao inženjer da vozim čamac, tamo ima ekipa koja spašava. Ali, na primjer, za nekog novinara tamo kurira je bitno, ako nisam u čamcu, znači ne radim ništa. A ja, na primjer, projektujem tamo sa mojim inženjerima nešto što je veoma važno za ovu državu, na primjer tu daljinsku stanicu koja se elektronski navodi i tako dalje. Niko vam to neće reći. Sad vi kažete imamo neki projekat, uradili smo dobar, svi kažu, ma kakav je projekat, imaš i nešto rekla, kazala da mi sredimo i to je danas aktuelno. Danas, ako hoćete budete u medijima, mora da pravite nešto, da se pojavite, neke afere i to ljudi prate. Danas kažete izmislio neko nešto, napravio neko nešto, mislite da to nekog interesuje? Neko. To baš ga briga. Evo, koliko vidite da se posveti pažnje mladim ljudima, evo sam i dana obilazeći Srbiju vidio mnogo mladih ljudi, na primjer čovek koji se bavi malinom sa svojom porodicom, ima 11 hektara malinjak. Ja ga pitam kako si prošao prošle godine, on mi kaže zaradio sam oko 200.000 evra. Umjesto da pričamo o tom čoveku, da razgovaramo, da motivišemo i druge mlade ljude da naprave malinjak, da iznajme zemlju, da im država pomogne da iznajme neke utrinu koja ne koristi se ni za šta, da se uzore, pa da objasnim kako to možda se uzore, prilagodi. Nesreća da bude veća. Kratka emisija, ima mnogo velike priče. Ja to posmatram na jedan vrlo studiozan način i zato mnogima i smeta kad vi posmatrate neke stvari. Ja se sjećam kad sam došao prvi da se Ponikve otvore i moje ministarstvo je tada dalo oko 1,5 miliona evra. Mi smo da sredimo one piste koje su bile razbijene od bombardovanja. Evo sad pričaju o Ponikvama. A svi su zaboravili nekada, ja sam posle otišao iz vlade i saobraćaja i to je ostalo, evo, drago mi je da to sad se završi. Ali tad je to bilo zaustavljeno. Niko nije imao interes. Kaže, pa kakve Ponikve, šta ti pada na pamet? Ili, ja sad objasnim, evo ja sam radio... Dobro, ali moramo, evo, kad ste... Ja sam radio studiju sa Šumarskim fakultetom. I pogledajte, studija je pokazala da šumari koji su sa mnom radili na tom projektu oko 500 miliona evra trenutno truli drveta širom Srbije. 500 miliona evra po šumama Srbije truli drveta. Evo sad kad smo bili u Užička reka, tamo ima 1000 kubika drveta redom izbačeno. Ja pitam meštane, treba vam drveta, uzimajte ljudi traktorima, vozite, jer to će doći mašine da to kopaju, prave obalu. Oni kažu, ma de bre da vučemo, nemamo vremena za to i tako dalje. Umesto to preradimo u sečku, u briket i tako dalje, kao što se u svetu radi. Plaća se tona drveta, 20 evra. Odu danas 2 seljaka, s traktorom u šumu i nakupe za 100 evra drva i zarade 100 evra. I odlično. Pazite jednu stvar. To slabo ko radi. Mi smo bahatni. Kupit ćemo bocu gasa i nema veze što je to iz uvoza ili grejat ćemo se na struju kod ide tamo da kupuje neka drva, da reže motorkom i tako dalje. Znači, jednostavno, ne brinemo brigu o svemu. Ta jednostavno energija koja ima oko nas puno, mi je olako rasipamo. Evo imamo solitere, ja sam uradio niz projekata na tu temu. Solitere na Užicu, koje možemo da utoplimo, da stavimo izolaciju 10 cm, da promenimo stolariju vrata i da uštedimo 40% energije u grejanju. I da za 4 godine otplati se od uštede energije kredit koji se dobija, a banka, Evropska unija daje kredite namenski i poklanja 20% nepovratno sredstava za to. Mi bi sad u Užicu mogli zaposlimo 500 ljudi samo to da radi. Da oblaže solitere, da montira skele.
Ali, zašto ne radi? Sad vi odete, niko, odete u grejanje i kažete ljudi, ajde radimo to, hoćete li, niko u opštini nije zainteresovan za to. Ma idi veljo, neka, pa nemoj to sad. A to, posle 5 godina vi štedite energiju konstantno. Znate što znači za državu da mi uštedimo 40% energije? Pa u firmama najviše trošimo energije u svetu, po jedinici proizvoda i po glavi stanovnika. Znate koliko bi plate bile veće kad bi štedjeli energiju na evropskom nivou? Duplo bi naši zaposleni imali veće plate. Ali vi to treba nekom da objasnite. Da objasnite, naravno, ne može sve premijer da stigne. Ja jedino rešim problem kad nađem premijera i kad uspijem da ga ubedim i on je vrlo razuman čovjek i tu nađemo jezik zajednički i projekti se ti podrže urade. Ali kad pričate sad nekome tamo u nekom gradu, baš ga briga. Ja ne mogu da shvatim gradu, evo bio je konkurs, ja kad sam bio ministar građevine, 100 puta stanovi za siromašne, za sirotinju i tako da. Meni kaže, što ste dali 2 puta uzastopce u Čačak? Pa zato što su konkurisali. Pa jeste vi konkurisali? Pa kaže, nismo. Pa kako da vam damo ako niste tražili? Tako, je li tako? Tako je. Ja ne mogu da shvatim, neki dan sam bio u nekim gradovima, kaže, mi imamo sirotinje, ne znamo, kućemo, imamo, nemaju krov nad glavom. Pa što niste konkurisali ljudi? Pa kaže, nismo znali. Pa evo sad podsticajna sredstva za poljoprivredu. Evo ti evropski fondovi, imate sredstva 6 miliona, nepovratno se daje po domaćinstvu, gazdinstvu. Ako ulazite u nove zasade, ako ulazite u nabavku mreže, sistema za navodnjavanje i tako dalje, a ostalo dobijate na kredit za 4 godine. Niko ne konkuriše iz gradova. Znate li vi da južno od Dunava i Save samo je Čačak konkurisao za sredstva za vodosnadbevanje i zalivanje kapuka? Nijedan grad više. Nisu dali projekat. A para je bilo koliko hoćete za taj sistem. Ali sada radite. Na tome, da ne nabrajam dalje koliko ima posla, koliko ljudi mogu se zaposliti. Ja moram još jednu stvar da vas pitam, ono što je nama ovde, mislim, od ključne važnosti, to je ova naša obilaznica oko grada. Mislim da smo jedini grad u Srbiji koji nema svoju obilaznicu. Vi, dok ste bili ministar saobraćaja, tada 2007. i 2008. godine, 6. 7. 8. tako bilo, početa da se radi i to je stalo. Mislim da je to sad jedan veliki nama problem, ali izgleda para za to nema. Pa znate kako pare se uvek nađu? To je isplativa investicija, to se isplati za nekoliko godina. Obilaznica oko Užica je neophodna. Užice se guši u smogu, u gasovima, u teškom teretnom saobraćaju. Grad je blokiran. Grad je blokiran. Grad se nalazi malce ne uvali i jednostavno imate taj problem. Obilaznica rešava sve probleme. Izbacuje teretni saobraćaj iz grada. I vi za nekoliko minuta obiđete Užice, idete prema Podrinju, idete prema Republici Srpskoj i tako dalje. To sam ja počeo da radim. Da sam ja ostao ministar tada, to je bilo dosta završeno, to je sigurno. Sigurno. Ali šta ćete vi kad dođu ljudi ovde koje to ne interesuje. Neki su dolazili, prolazili i nisu bili zainteresovani za te projekte. Ja sam uradio vama projekat tunela ispod Kadinjače, gde vi isplaćujete tunel za 4-5 godina, a koncesiju da napravite i pola goriva koje se uštedi da date za prolaz kod tunela. A samo po 1 euro da... Pazite, vi iz Užica stižete za 20 minuta u Bajinu Baštu u Podrinje. I to tunelom. Samo na zimskom održavanju 50% tunela se, nemate čišćenje snega, isplati. Nemate čišćenje snega, nemate led, nemate bacanje soli, nemate ništa. Tunel osvetljen, čas posla. Evo videli ste ovaj Ovčar Banji, to sam ja napravio. Evo videli ste Borovu glavu, pođete prema moru. Ja kad sam govorio, ne znam da se sećate, pa su me pljuvali po nekim televizijama, ministar priča da će s brda na brdo da napravi mostove, pa će to brzo dobiđe. Malte ne da nisam normalno. A ja sam to napravio. Danas kad pođete, evo prema moru, vi za 5 minuta prođete, a nekad ste imali one duge kolone, pa kad sleti šleper, pa skliza, pa zimi se desi zastoj, pa ne može izađe, pa sat ima čekate u koloni. Jeste videli ona stena u Ovčar Banji koliko je puta padala, pa zadrži sal, pa smo išli preko Markovice mesecima i tako dalje. I zimi leti bilo. Sad ne osjetite, za 2 minuta prođete. Meni kaže, uništit ćete banju. Evo, mi smo napravili ono za buku, zaštitu, sve. Most na Moravi, čas posla. Ne osjetite. Niti smeta banji, niti smeta kome. Prema tome, mora se radi. Mora se radi, ali mora gradovi, to su male državice,
da traže novac, da imaju projekte, da podržavaju projekte, da dođu kad dođe premijer, kad dođe neko od vlade, da prosto kidišu na taj projekat da se završi. Ja da nisam bio uporan za autoput, nikad se ne bi uradio. Vi znate koji sam ja imao otpor od Čanka, od Vojvodine, od Pajtića, od Kostreša, svaki dan pljuvanje. Svaki dan. A da je sreće, to bi bilo do sad gotovo, pre 3 godine bi se to završilo. Tako. Ali duša me zabolela tad, kad Užičani nisu glasali u parlamentu za autoput. Ja se sjećam odlično, tadašnji gradonačelnik je glasao protiv. On kaže, to je stranačka disciplina. Koga bre disciplina si, normalno čovječ. Moja stranka nije za to. Kako nije bre za autoput, si normalno. Ali šta ćete, tako je to bilo vreme. Ljudi gledaju stranački, lični interes, da neko drugi ne napravi, ako napravi dobit će izbore, pa ja ću onda propasti, pa što napravimo tunel ispod Kadinjače? Pa zašto se pentramo tolike godine na Kadinjaču uzbrdo, nizbrdo, lomimo one serpentine, krivine, lomimo kamione, usporavamo saobraćaj, to možda rešimo čas posla. Pa zamislite vi da povežete Drinu, Zlatibor, tunelom, obilaznicom, pa evo sad ćete imati Svračkovo, ubrzano se gradi ovo jezero za vodosnadbevanje koje će malte ne do Sirogojna da dođe, pa imat ćete i blizinu jezera, pa imat ćete ovo, pa imate Perućac veoma blizu, pa imate Taru, pa ljudi, sve vam Bog dao, samo treba organizacije, evo imate i taj aerodrom sad da se pusti, znači mora da imate ljude koji znaju to da rade i zato se i trudimo na ovim izborima da dođu dobri ljudi, domaćini, dobri odbornici, a ne da samo trguju, razmišljaju ko će koga da smeni, ko će koga da zaposli, ko će kome odbornika da kupi i tako dalje. I zato je tu bilo problema, razumete? Ljudi nisu se posvetili poslu, vođenje grada. Ja imam mnogo problema i u Čačku oko toga. Dođu ovi Dveri, njima ništa ne valja. Mi prošle godine proglašili za najuspešniju lokalnu upravu u državi i dobili sva priznanja i dobili nagradu kao prvi, ubedljivo prvi. A oni kažu da ništa ne valja, ništa, sve je mrtvo, sve je propalo. Pa kako smo mi najbolji propali? A najbolji smo. Znači šta tek oni tamo što su stoti na listi? Šta oni da kažem? Tad izvrše samoubistvo kolektivno. Vi sada idete u Čačku na izbore, izlazite sami. Da. I verovatno na još mnogo mesta. Na republičkom nivou ste u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Znači, vi ste vašim odborima dozvolili da sami biraju na lokalu, tako? Pa ne, znate kako, ja sam voleo da smo izlazili svugde zajedno, ali šta ćete vi... Ja znam koliko mi vredimo, gde ja godinama vodim tu stranku i poznajem je izvanredno. I meni je uvredljivo kad u Kraljevu, na primjer, dođe neko i kaže dajemo vam 2 odbornička mandata. A ja znam da smo mi u Kraljevu pre nekoliko godina pobedili i imali gradonačelnika. Da smo i prošle godine imali gradonačelnika. I vi mi sad uvredljivo kažete evo vam 2 odbornika, hoćeš, nećeš, ćao. A ja kažem neću. I onda idemo sami, tako. Kao u Čačku, mi kažemo dobro, nema veze da se dogovorimo. Kaže, nema dogovora, mi nemamo vremena za razgovaranje. E sad, kad mi izađemo, kad osjeća su jaki, da smo jaki, onda oni kažu, pa zašto ovo, pa nas napadnu, pa ako ja nešto uzvratim, naravno, onda oni odmah medijski, ovo, ono. Međutim, ja se ne ljutim. Neka svi rade svoj posao. Ko je bolji, nek pobedi. Mi smo se ponudili svima. Meni je drago što premijer Vučić to dobro zna i on je bio nezadovoljan što su neki odbori u nekim mestima. Ovde su bili ljudi korektni, u Požezi korektni, u mnogo sredina napravili su dobre koalicije i to je stvar da više dobijemo, da bolje prođemo, da idemo zajedno, da zajedno smo najjači, jači i tako dalje. Ali to ne znači da negde nas ponize pa nam daju neku mrvicu. A mi kažemo, pa dobro, stvarno nema smisla, evo, ići ćemo sami pa da vidimo koliko vredimo. Evo, vidjet ćemo posle izbora da li stvarno vredimo 2 odbornika ili možda 22. Evo, vidjet ćemo. Smatrate li da ima mnogo stranaka u našoj zemlji, da je sada zaista... Pa ima, neko ih spolja pravi, znate, neko ih spolja pravi, daje to, stimuliše stranke koje smetaju. Evo, sad su neke stranke došle da smetaju, da otkinu malo ovoj našoj koaliciji, koja je jedina ozbiljna i najozbiljnija koalicija. Evo, ja sam neki dan razgovarao sa nekim strankama, ovako kad imamo duele, razgovore, i pitam, dobro, ajde, ja vas uvažavam, sve je dobro što kažete.
Ko je vama kandidat za premijera? I ko bi će sutra, ako vi dođete u situaciju, na primjer, glasa vas narod, ko bi vam vodio vladu? I ko bi formirao vladu od vas? Pajtić ne može. Čanak to ne zna. Čeda nema pojma. Hajde, kažete ko? Ko? I oni kažu, evo Šešer, neki dan slušam njegov tamo razgovor, juriš na vladu Aleksandra Vučića, a u Čačku govori, juriš na Velju Ilića, da srušimo Novu Srbiju. Pa kažem, dobro je, srušite nas, pa šta da radimo? Ali izađite na izbore, pa nas pobedite. Pobedite nas, nema nekih problema. Pa vladajte, čestitaćemo. Ali ne možete pozvati narod, juriš na vladu. Pa vlada se dobija na izborima. Morate izađete na izbore, ponudite program. Narod ozbiljan. Dobro, ima oni koji ne razmišljaju tako, koji razmišljaju, vole to, ako je neko takav, pa će ga glasati čisto. To je jedan mali broj ljudi, ali ljudi brinu o svojim kućama, o porodicama, pa kažu, dobro, gdje će taj da nas uvede? Ko će da nas pobede? Šta ti nama planiraš? Hoćemo li mi ovo završiti ili nećemo? Ko ću ja imati penziju ili neću? I to je korektno. A ne jednostavno tako se ponašati bahatno i druge ponižavati, sebe veličati i samo daj da uzmemo, a šta će posle biti, vidjet ćemo. E pa, narod se je sad malo opametio, pa razmišlja. Ja hoću da svoj glas dam tamo, da ću da imam neke koristi i neku sigurnost i bezbednost. I zato, naravno, očekujemo veliku podršku i što je najsigurnije, da ova naša koalicija sama pobedi. I zato je borba za svaki glas. Ne treba se opustiti. Dobro, vi ste imali, i pre dve godine ste imali, sami ste mogli da formirate vlast, ali ste pozvali u vladu i Socijalističku partiju Srbije. Vučić je bio vrlo korektan. On je hteo da malo tu odgovornost raširi, da povuče više, da da više snage, da jednostavno više se uključi partija u vladu, da se više organizuje i tako dalje. I to se pokazalo dobro. Dobro, ne treba sad čovjek da ima tu većinu i da kaže, evo mi sami vršimo vladu. Dobro, ali to je bio i potrebno, ali onda nije više bilo opozicije, praktično. Pa šta ćemo, nas je sama ugasila, nismo i mi ugasili. Opozicija je nesposobna bila da se organizuje. Ja sam svojevremeno bio opozicija i bio jaka opozicija. Vodio 5. oktobar, vodio promjene i tako dalje. Ali ako ste opozicija, morate biti jaki. Evo ja sad gledam opoziciju u parlamentu. Pazite, to je vrlo bitna stvar za mene, kao dugogodišnjeg ministra. Ja sad dođem, ono, vlada kad odgovara četvrtkom, znate, dođe premijer i cela vlada i odgovara na pitanje opozicije, prvenstveno opozicije. I zamislite, u jednom momentu cela vlada sedi. Više ima članova vlade u sali nego opozicionih poslanika. U jednom momentu bila su samo dva poslanika iz opozicije. I cela vlada. I cela vlada, koja odgovara dvojici poslanika. Povremeno uđu neki, nekad ima 4, nekad 5, nekad 6. A znate kad sam ja bio opozicija? Ja se sjećam, kad smo mi bili opozicija žutima. A znate kako je bila opozicija? Ja se sjećam kad smo u parlamentu bili Toma Nikolić, Jorgovanka, ja, kad je bio Vučić, kad je bilo ovo, kad je bilo jaka opozicija. Pa to drkti vlada kad dođe pred takvu opoziciju. Izreše tamo je pitanjima čas posla. Pa se ministar financija ne zna gde je. Izgubi se čovjek. A sada, to je dvojica. Šta je tu problem? Očigledno, kako se narodni kaže, mala bara, puno krokodila, svi bi htjeli da budu lideri, svi bi htjeli da imaju svoju stranku, da kažemo, privatnu, i oni pre mjesec dana nisu mogli da malo ne se dogovore. Pa evo šta ćete vidjeti, tamo na primjer Demokratska stranka se podelila, evo DSS podelio se u toliko grupacija i oslabio, svi zajedno... Dobro, ali to nije dobro ni za vladu. Nije dobro, vlast je dobra kad ima jaku opoziciju. Ali pravu, konstruktivnu opoziciju, a ne opoziciju koja lupeta gluposti. Naprimjer, od Kulina bana počne da raspravlja nešto i tako dalje. Ja razumem, dobra opozicija i u lokalnoj vlasti je da se kontroliše kako se troše pare, gdje se ulaže, zašto nije ovde nego ovde, zašto tamo je urađeno to, a nije ovo i tako dalje. To je prava kreativna opozicija.
Ali imate i bezvezne stvari. Evo ja, na primjer, posmatram te opozicione odbornike. Na primjer, meni kad gledam Dveri, bilo je muka. I zato građani Užica sve može glasiti, ali zaboravite Dveri. To je napravljeno s polja da samo smeta. I to lepo oni sad i kažu, te Amerikanci, te ovi, te oni, svi se tu upetali. I pa se jednu stvar. Oni zamajavaju Skupštinu, traje 7 dana, u kojoj prekida se, može, ne može, diskutuju satima. To misli na Skupštinu u Čačku? Jeste, ne u Čačku, u svakom gradu gde postoje. Naprimjer. Oni su tu da samo pričaju i od kulina bana. Zašto je prodato nešto tamo, ne znam nija, a to je kroz stečaj prodato. Mislite vi da oni znaju šta je stečajni postupak, da to radi sud, da ne raspisuje gradonačelnik stečaj, nego sud. Razumete? Znači ima zakon neki koji se mora poštovati u državi. Ali njih to ne interesuje. Oni kažu, gradonačelnik, evo prodao si na prezemlju radničku zadrugu, selu to. Pa to bre ni komunisti nisu uspeli da urade, a ti si prodao. On je prodao čovjek. To je prodao stečajni upravnik. Preko stečaja nije mogla se vrati u život da radi, nije mogla se izmiri neko sudsko rešenje i prodate u stečaju. Razumete? I sad, vi to ne možete objasniti čovjeku i ne zna ništa. Evo ja slušam neki dan jednog svog protivkandidata u Čačku. Ja mu kažem, bre, polako, slabi su ti odbornici na listi. Sutra ne možeš da radiš ništa ozbiljnije, imaš slabe ljude na listi. Moraš da pojačaš. Nađi jače ljude za listu, da imaš jake odbornike, pametne, kulturne, obrazovane, najbolje seljake, najbolje domaćine, da donose prave odluke. A on meni kaže, on ne znam učenik ni šta je lokalna vlast, on kaže, ma ću ti samo prođu izbori, sve ću ja njih razjuriti. Pa ne možeš njih da razjuriš, oni tebe biraju, čoveče. Ti nenormalni, će sutra te smene, čoveče. Ne možeš ti da razjuriš odbornike, bre, kako ti... Ali čovjek ne zna. Svaki će da vlada. On misli da sutra možda uđe kao gradonačelnik i kaže ajde svi razlaz kući, da biramo nove. Pa, a ne možeš ti da ostaneš, ako odu oni, ideš i ti. Razumete, oni tebe postavljaju, a ne ti njih. Ali on čovjek to ne zna. On kaže mi, pa polako, samo prođe izbori, sve će to da razjuriš. Pa ako razjuriš njih, propada ti opština, nema ni tebe. I tako dalje. Znači, ljudi ne znaju osnovne stvari, a dođu na poziciju vlasti. I to je vrlo teško. Dobro, i da vas pitam još i ovo. Da li stojite za, recimo, moj stav je da politikom treba da se bave bogati i situirani ljudi. Mi imamo situaciju da se formiraju koje kakve stranke, male, neka udruženja, ljudi negde vide u politici da spas, uhlebljenje. Kako će taj sutra da vodi grad, da vodi državu, ako on iza sebe ništa nije stvorio. Evo ja sam ovih dana se nagledao tih grupacija, pa idu na manjine, tamo treba mali broj potpisa, mnogo manji za onaj prirodni prag da se pređe i tako dalje. Pa to bože, na primjer, Srbi, rođeni Šumadinci, napravili partiju, nije bitno, Slovačku, na primjer, neku. Povezali se da bi manje dalio ime ili nije bitno neku drugu, naprave i dobiju mali taj prag, prođu i onda trguju. Treba nekom odbornik, daš ovoliko, daš onoliko. Treba ovo, daš ovo, daš tri radna mjesta. Daš ovo, daš ono. Dobro, i na lokalu sve ima svoju cenu. Pa jeste, to je posao danas biznis. I zato i treba mandati da budu stranački, a ne mandati da budu... Tu smo mi ušli u jednu priču kako je to u svetu, razvijenom svetu, gde ta demokratija ipak je u korenu zaživjela pre možda 100 godina, da ljudi imaju tu političku svest. Kod nas nastaje trgovina. Imaš odbornika, ne zaposliš mu snajku, on ode u drugu grupaciju, obore gradonačelnika. Onda dođu svi redom i svi traže radno mesto. I onda se gomila opštinska administracija, državna administracija, tebi sada ko pali. Zašto se ne ide na promjenu izbornog sistema? A to će morati kad tada se uradi i to je neophodno da bi imali ozbiljnije parlamente i jače i skupštine, ali nije to, nije se stiglo. Mnogi jednostavno nisu bili za to, treba se nađe taj konsenzus kao oko Ustava, naprimjer, treba se dogovorimo, mi Ustav mora menjamo, ali mora prvo se dogovorimo šta i kako, ne možemo grlom u jagode
ovi neće, oni hoće, ovim odgovara ovo, onima ono i tako dalje. Dobro, ali vreme prolazi, ništa se ne dešava. Pa jeste, ali to će biti posle ovih izbora priprema za neke naredne izbore, da bude sve spakovano, pripremljeno. Da se gradonačelnik bira na ime i prezime. A to je najčistije. Ja bih najviše voleo da se gradonačelnik bira na ime i prezime, a ne sutra da zavisi od odbornika. On je gradonačelnik. Ako im ne ispuni njihove muzičke želje, oni sutra ga smene čas posla. I, na primjer, imamo gradove gde se za godinu dana smene tri gradonačelnika. Kako ćete vi s njima ozbiljno radite kad oni idu kao na traci? Onaj mi nije zaposlio, ovaj mi obećao će mi zaposliti, menjam ovoga, dovodim onoga. Onaj ne može i onda zaposli, menjam opet njega, dovodim nekog trećeg i tako dalje. Ali to je naša bolest. I ja se nadam da ćemo smoći snage, a to završimo. Ja mislim da će Vučić napraviti jednu dobru vladu. Potrebno je da ubedljivo pobedi naša lista, da bi mogli onda da sednemo i o tome svemu da se dogovorimo i da napravimo. Mislim, u lokalu ljudi se malo i opuste, znate, i misle svi da je dovoljno da će pobedu im donese Aca Vučić i onda se opuste. Oni ne treba ništa rade, pojavi se Aca Vučić, on donese glasove i bit će sve u redu. I ne shvataju da oni treba da rade, da svaki grad mora da se bori, da je svaki grad jedna mala državica, mini državica, da svaki grad mora da vodi računa o svakom dinaru, o ulaganjima, domaćinsko poslovanje i tako dalje. A premijer će da podrži kao kapa, kao kruna u državi, to sve. Ali nema jake države ako lokalne vlasti nisu jake. I to je suština čitave priče. Što moramo svi da radimo, i vlada, i ministri, svi da budu... Svi se ljute ako ih kritikujete. I odmah se naljute. Ako ih dobro kritikujete i dobro namerno, ako ja vas upozorim, nemoj da pijete i da vozite, možete da nastradate, možete da nekog zakačite, možete da vam uzmu dozvolu, a vi namerno sednete za volan, znači ja vam mislim dobro, ja sam vam prijatelj, ja vam ukažem na grešku. Tako i ovde. Svi vole da ga pljeskate po ramenu, ja odem u neke gradove, na primjer, ljudi su na vlasti i tako, evo, bio sam i sa premijerom i sam i tako dalje. I on ih direktno pita, imate li vi neke probleme? Evo, šta je vama sad najpotrebnije? A oni sada dokažu da je sve u redu, a uplaše se da ne budu oni, ako kaže mnogo problema, ako iznesu da ima problema, smenit će ga pa će postaviti nekog drugog za gradonačelnika. Tako, on kaže, nemamo nikakvi problema, a milion problema. I onda kriju, i on premijer ne zna, on kaže, evo, tamo je sve u redu, pitao sam ljude, nema problema. Ali negde... gdje se ljudi bune, ima problema, onda oni se uplaše, pomislit će, kaže, kad nigde nema problema, samo kod nas ima. A, na primjer, ne možete bežati od problema, bolje reći na vreme. Pa se i premijer razume, i vlada razume, i ministri razumeju. Ako vi donesete snimak kako to izgleda, da to mora hitno se reši, da to narodu pravi ogromne štete, da ako ne rešimo sad, za mjesec dana će košta mnogo skuplje, a za pola godine možda će biti nerešivo, onda će pre mnogo da košta. E, bolje sada rešimo odmah, je tako? Ne može to po tepih da se krije, jer će jedan dan da se nagomila milion problema i sve da se uruši samo sebe. Neki su krili u prethodnim vladama, kad odete, nema nijedan problem. A problemi se pojave, pojave. Odložite, uzmete kredite, veliki grejs period, vama prođe mandat i ko sljedeći dođe, on je nastradao, mora sve to vrati. I čovjek ne može više radi. Pita, pa što ste se zadužili? Pa nisam ja, ja nisam ni znao. Ja dok sam bio, ništa se nije dugovalo. Pa kako se nije dugovalo? Od čega? Ko je zadužio? Jednostavno, ja gledam jedan mali Kosjerić, je toliko zadužen, ovi sad kad su došli, jadni ljudi, toliko imaju dugova da ne znaju kuću. Pa oni ne može da daju platu, a kamo li nešto drugo, razumete? I sad treba im velika pomoć, jer ih je neko pre toga i zaduživao, podigao kredite i tako dalje. Znači, mora domaćinska se vodi, da se vidi koliki je budžet, koliko može se ulaže, da se ne preforsira i tako dalje. Mislim, teška je to priča, zato građani
Evo, na samom smo kraju emisije. Evo, građani Užica, pomozite nam. 24. izađite prvo na izbore, izađite u što većem broju i glasajte najbolju listu za parlament koju predvodi Aleksandar Vučić. Bolje kandidata nemate i nećete se pokajati. Naša lokalna lista ovde je izuzetno jaka i dobra, složna, jedinstvena, podržite, nećete se pokajati i ja očekujem da će biti dobro za sve vas, a dobro i za nas. Bitno je da sarađujemo i želim vam svu sreću i naravno da proslavimo zajednički tu pobedu. Gospodine Iliće, hvala na gostovanju. Hvala i vama. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program Televizije 5.